O účasti na sajmu turizma u Beogradu je za naš program govorila direktorka Galerije naivne umetnosti u Kovačici Ana Žolnaj Barca. Galerija naivne umetnosti već dugi niz godina se predstavlja na sajmu turizma u Beogradu. Ovo je 40. međunarodni sajam turizma. Naravno, nalazimo se na štandu turističke organizacije opštine Kovačice i turističke organizacije Vojvodina. A sa nama smo poneli reprezentativni reklamni materijal gde prezentujemo rad naše ustanove Galerije naivne umetnosti kao i spomen doma Martina Jonaša. Svaki dan sa nama dolaze ovde i slikari. Bio je ovde Pavel Hajko na samom otvaranju u četvrtak, onda Nada Korenjeva, Štefan Varga i koliko vidim ljudi, turisti koji dolaze i posetioci sajma turizma zaustavljaju se, pričaju sa slikarima, uzimaju naš reklamni materijal i ono što je meni najdraže, što dolaze i turističke agencije da se raspitaju za sezonu proleće, leto 2018. Koliko košta ulaznica, šta je to što imamo novo, uzimaju materijal i nadam se da ćemo imati mnogo više posetilaca ove 2018. godine, kako domaćih, tako i inostranih. Ana Žolnaj Barca odgovara i na pitanje koje su sličnosti, a koje razlike između sajmova turizma u Slovačkoj i Srbiji. U Bratislavi imamo mnogo manji prostor. Galerija naivne umetnosti se predstavlja samo posredstvom katalozima koje prezentuje turistička organizacija opštine Kovačica. Ali, na primjer, tamo posetioci sajma uzimaju ciljno, znači ono što im treba, ono što znaju da će da pročitaju kad dođu kući i da će da razmisle da li će da posete Kovačicu. A kada je u pitanju Međunarodni sajam turizma u Beogradu, ima mnogo više posetilaca, ali opet ljudi uzimaju, ne razmišljajući, uzimaju materijal i gledaju da je to što kvalitetnije, što vizuelno da izgledam lepše i šta više traže i torbe pa da im napakujemo materijala. Malo od njih dođe, od takvih ljudi koji uzimaju sve redom. Ali eto, to je neka prednost je što ima mnogo više i posetioca i mnogo više imamo prostora ovde. A opet mana je u tome što eto ljudi bez razmišljanja uzimaju kataloge. U ponudi su i novi katalozi. Imamo pod jedan najviše ljudi uzimaju nove kalendare sa motivima slika umetnosti naive, a naravno i kataloge. Imamo kataloge kojima prezentujemo rad čuvenog slikara Martina Jonaša, gde naravno piše i kontakt, gde njegova biografija na srpskom i engleskom jeziku i fotografije sa motivima samog tog spomen doma. A takođe u tom istom katalogu nalazi se i Galerija naivne umetnosti, kako potkrovlje galerijskog zdanja, tako i izložbeni deo u prizemlju i naravno biografije najznačajnijih predstavnika Galerije naivne umetnosti po kojima smo poznati svuda po svetu. Pa nadamo se da će eto i ti katalozi doći u prave ruke i da će ljudi dolaziti u Kovačicu. Posle učešća na sajmu u Beogradu slede izložbe u Kovačici. Već u martu mesecu imamo izložbu slika Mihala Đurovke iz Kisača. Onda u aprilu mesecu na potkrovlju galerijskog zdanja imamo izložbu Gere Urkoma iz Londona. A u maju, naravno, prolesni salon slika Noć muzeja, gde ćemo izložiti dela fotografa Petra Dešića i tako redom.